prošlo 25 godina od NATO agresije na našu zemlju. Danas u čitavu Evropi i Aziji vode se novi ratovi između imperializma i antiimperialističkog kampa. Ovi ratovi se vode u Ukrajini, vode se u Palestini, a postoji mogućnost da će oni da se prošire na ostatak Evrope, kao i na Koreju i Tajvan. Danas je ovde sa nama uzrška grupa Hope Bird iz Južne Koreje, koja peva o ujedinjenju Koreje i peva protiv američkog imperializma i protiv okupacije njihove zemlje. Oni su danas ovde zajedno sa svetskom antiimperialističkom platformom i, organ... i ovo je početak ture kroz Evropu koja će proći kroz Belgiju, Austriju, Holandiju, Ujedinjeno kraljevstvo i gde će upravo naši drugovi iz Koreje pevati protiv imperializma i protiv imperialističkih ratova koje sprovodi SAD. S toga pozivam sve da uživate u njihovim pesama, jer oni danas pevaju za nas, za našu zemlju i za sećanje na žrtve NATO agresije. Da tapšemo sa ovim... Amerikanaca pobio je nekoliko hiljada korejskih studenta. I upravo Ben Hope Bird danas peva i u svojim pesmama se seća na taj događaj. Ovaj Ben i danas trpi veliku represiju od strane vlasti u Južnoj Koreji. Upravo zato što se protivi zvaničnoj politici vlasti te zemlje, a to je služenje američkim interesima. U tom smislu korejski i srpski narod iako su udaljeni geografski, dele sličnu sudbinu i zbog toga je neophodno i neophodna je zajednička solidarna borba protiv najvećih neprijatelja čovečanstva, a to su danas Amerika i NATO pakt. Bravo! Bravo! NATO paktu! Tako je! Antifinalistička platforma, upravo okupite sve komunističke i progresivne snage koje se danas zalažu za borbu protiv američkog imperializma i protiv NATO pakta. So, the President of the United the anti-imperialist platform, the Senama, the President of the Applause for him. So, hello. Twenty-five years ago, we remember the emergency commanded by NATO here in Yugoslavia. This is why In Ukraine war, the world anti-fascist platform under the banner of the, uh, the anti-imperialist and the independence, we have organized the anti-imperialist demonstrations and the anti-imperialist actions from starting from the Paris, France, and various Serbia, and Caracas, Venezuela, and Seoul, Guangzhou in South Korea, and Athens in uh, Greece through so, this phase of the anti-imperialist and the anti-US struggles, we will keep forward our own path with the people united of it. Imperialism will surely be destroyed. američke okupacije, američke hegemonije. Od Venecuele, preko Kube, Kine, Koreje i ostalih zemalja, Palestine, mi pružamo otpor i mi ćemo pobediti. Jedino ujedinjen i solitaran narod može pobediti i mora pobediti. Pozivam sad generalnog sekretara nove komunističke partije, druga Aleksandra Banjanca, da nam se odvrati. Dragi prijatelji, dragi drugarici, drugovi, a, zahvaljujemo naravno svim ovim delegacijama koje smo vidjeli danas ovde. Ta solidarnost je 25 godina jako mnogo značila našem narodu. Bez te solidarnosti pitanje je da bi bilo koji narod koji se bori za svoju slobodu, dostojanstvo i čast istraja u borbi i to je nešto zaista na čemu smo i mi bespreno zahvalni, a sa druge strane to je i primer nama u Srbiji danas da pokažemo istu takvu solidarnost prema svim ljudima koji danas pate i trpe od NATO čizme, od NATO pritisaka u ratu u Ukrajini koji se vodi do poslednjeg Ukrajinca za račun Amerike koja vodi jedan proksi rat protiv Rusije tamo, u Palestini decionistički ološ koji je zapravo, to je paradoksalno narod koji je pretrpeo takvo zlo kao što je fašizam u drugom svetskom ratu koji je bio takva žrtva postoje maltene gori od svog agresora dakle i danas se pokazuje svojim pravim licem u, u, u gazi. Takođe, svedoci smo da se širom sveta razbuktavaju različite vrste konflikata i da taj imperialistički NATO zločinački poriv gura čovečanstvo i svet na imicu trećeg svetskog rata. Mi Sa ovog mesta, sa ove komemoracije posvećene 25. godišnjici NATO agresije, želimo da uputimo apel mira i u apel kojim želimo da svi ljudi slobodoljubi ustanu protiv vrata i da zbace tu ljagu imperialističku, čime ćemo jedino moći da osiguramo mir danas. Drugarice i drugovi, neka je većna slava svim nevinim žrtvama NATO agresije. Nikada ih nećemo zaboraviti svake godine i za 25. i 6. i 7. i 125. i 126. i 7. godišnjicu mi ćemo se okupljati, naravno, i našo, naši potomci i buduće pokolenja. Okupljat ćemo se i sećati se, i sećati se svih nevinih žrtava da se zlo nikada ne ponovi. Zamoliću još samo da završim ovaj skup jednim minutom čutnje za sve te nevine NATO žrtve, ali isto tako i za sve ljude koji stradaju i u e, Palestini i u Gazi, širom sveta, kao i za stravične žrtve koje su izazvali sumanuti ludaci u terorističkom napadu u Moskvi od pre dva dana. Slava им! Slava im! Slava im! Hvala. Hvala! I neka živi ta večna i ta neprestana potreba za slobodom i borba protiv imperialističke ljage. Živali drugarici Rumuniji! Živali! Ura! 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 Ura!